Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Žabe, crvi i leptiri. Pepa i George pomažu dedi prasetu u njegovoj bašti. Wow! Kakav divan leptir! Deko, zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pogledaj moj. O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Wow! Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa Prase. George! Baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam! Možeš da budeš crv. Gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Hoću ja da budem vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Oh. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Ja sam vrckavi crv. Kako ste? Volim vas. Ja sam vrckavi crv. To je bilo zabavno. Koja životinja sada hoćete da budete? Ne znam. Vidi, Deko, to je mala žaba. Zašto se ne bismo igrali žabe? Žabe nisu toliko lepe kao leptiri i nisu vrckave kao crvi. Ali žabe imaju igru koju ti voliš. Da li se žabe igraju sa lutkama? Luckasta Pepa, koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. Da, žabe vole da skaču po blatnjavim baricama. Da, George, hajde da budemo žabe. Ja sam mala žaba. Ja sam mala žaba. Žabica je pronašla lepu i veliku blatnjavu baricu za igranje. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Leptiri i crvi su veoma lepi. Ali najviše mi se sviđaju žabe.